Ja tebe pitam, što bi se slikao sam? Zato što mi se sviđa što ovaj idete na licu mesta i što ne prikrivate ništa, nego bukvalno kakva je situacija na terenu. Evo, tako sad sam pošao, vidiš, ne daj. A odakle ste vi? Mi smo iz Babušnice. Iz Babušnice, da. A gde živite? Živimo u Beogradu. Pratite portal? Pratimo, naravno, i sviđa nam se baš vaš tako? Baš. Tako je. Hvala lepo. Zato što je istina pre svega. Ćao, devojčice. Srećan put. Živjeli. Prijatno. Hvala puno. Pozdrav. Pozdrav.